Miću, jel u crnom ili u onom? Malo jesi. Šta malo jedu malo. Zbog? Pa ja ti kažem, nešto malo. Važem. Malo. Rim je mjesto da. Zajebao se, kaže, Franč, šta ima, rekao, izašla ti gole za Mikenajna. Pa nije njemu, ali neko mjesto. Kod Sandre. Čije ovo kret? A, Dejan. Na sedmi tu. Kako kad dođem, kad krenem ja u trač partiju? Pa vidi, pa moram da upotpunim to. Baš mi je drago što si došao. Malo da se zezam. Da vidim ko će još da kaže ružnu reč o meni. Daj tamo. Dosta. Ja pazim, ja bukvalno ništa ne jedem. Ja jedem samo to. Isto, ja sad smršna. Možda si na vrati rekla si, Sandra mora da jede. Pa cijel dan nisam ništa jela. Dosta. Maja, Mina, Tara. Ma vidi, ja sam poslednji igrač, došao sam kao šlag na tortu. Pa dobro, ja vam smršna ko goste. Ne, što bi ulazila kao gost. Sam bila pa ki ti si. Tad sam bila gost. Ja, šta da vam kažem? Šta reća ne zaboravite. Možemo i kafu da ti skupimo, ja još imam nes, imamo mleko. Samo uvijek tu kafu i da me budiš. Mislim, najveko sam da ustajem rano. Svava do pet, tako da... Ja nemam šanse da ustanem. Da mislim, kaže Mensuri da sam mu donela stvari. Da je mu ovo, i šta mu kupim? Pa dobro, to moja od podrške, pa da im kako će mu kaži, kad mu kažem tri imena, da im kako neće uzeti. Znam koje tri imena. On se kune u ta tri imena, ja mislim. Evo, kune se, ja ću mu kažem ščeros, zbog tog jednog imena da on nema. Sada će neka mašina muvati šaka, ne glumi cajku. Jezik, koliko su pride. Ljavije žene nisam vidio. Ne, nisi sve složila. Ja u životu nisam vidio da sve se odnosa ne kupaju. To mi je gadno. Meni sam da gleda, nikad ovako nije bilo prljavo. Nikad. Užas. Ne, ali da se devake posle odnosa ne kupaju. Ma ti viš? Da meni kupaće i ne operuju. Prljave gaće oblače. Si vidjela, da. Ma znaš koliko klipova, bre, to je... Ne, smrzla sam, nešto sam se smrzla. Užas, stvarno. Joj, jedno čekam da izaći te vidite. Joj, neću gledat te gadosti, sigurno. Moraš malo da bataš sad, da verujem. Na prljave klipove, ljudi. E, taj TikTok ću da otvorim, da vidim šta se tamo radi, to nema. Ni ja nema. Meni je neko otvorio moje ime, ne znam ko. U četvorci, ali ja nisam vidjela to. Da, otvorili TikTok, nisam u životu instalirao to uopće, ne znam kako funkcionira. Ali neko otvorio moje ime, znam da je nešto u četvorci dok sam bila, da bi imao 30.000 pratilaca, tako nešto. Šta se sad kao moja s Martinom, jel? Ljubakali su tu danas po svima. Nekaj ću. Mislim da se vrzma nešto što da radim, ne mogu se svađam s narodom. Ja došao malo. Daj bre, ne mogu da se svađam s ovim ljudima, nisu normalni. Posvađam se, oni ćute tri dana. Strašno, da pešem radim. Evo vam bolešti ovo u životu, ovo da svetli da... Jezivo, ova s ovim grujom, to... Meni žao ne njegove žene. Vi ne znate pravu priču, ja s tom ženom pričala. Ko vi žena? Grujna žena. Ljiljana? Ja se pričala s tom ženom, meni je žao, majke mi. Šta ona meni rekla, rekla mi je to nikako da ne pričam o zadruzi i mnogo shvatno. Onda sam ja dala pravi savjet šta da radi s advokatom i odmah sve. Sve je odmah. U neke druge stvari. Tako mi se ono gadnije na ugljede gleda. Ja se ko je gadnije. Čekaj, vidim onaj nelenjači na žurci. Ovo za mene dođe, kaže, ja kurva, druže. Boše. Ko? Tu ova od kauša. Ti kaže, ti kurva. Ali kauš. Strašno. Osramni su, bre, ne peru zube, bre, šminku trpa i odmah utru na lice. Jebate. Kakav sam ja, Minka? Šlepo se ti uz Dalilu i tebe boli kurac. Pa ja ovako gotoviš, ja sam šlepo. Ali dobro, da. Ali pametno ti. Budiš tu, ploviš malo vama.
Ne kažnjavaju te, šta te briga? Zezam se. No, dobro. Meni žurke radi. Videla sam. I tebe i ovog, brate, kako zove ovaj? Dina. Dina. Od njega radi no, malo iz... Mina, počela sam da kockam. Videla sam, ja da sam malo da zakockam. Da uzmem po par hiljada, kao nekad. Sad sam uzela 4 posljednju žurku, nisam htjela dalje. Kaže, Čedović, pa kocka još? Rekao, nešto me, mjeseci po dana me nije htjelo. A iznosila sam po 10 soma. Svaki utorak. I posljednjih mjeseci po dana stalo. Kako mi žao što da li uništila svoju kosu. Gra, majke, nešto. Ja sam rekao, žao mi je, brate, kako god su se svađali, ne bi ga bilo tako situacija što vremena. S njom neću da se svađam. No, malo je njenim ukeću. Da. Ja nisam, nisam došao, ja nikom ovdje stajem. Razumeš, brate, Zvijanica. Razvalio je ona. Ljubila se, on si išla ovaj imbac u koske druže. Razvalio je Martina. Ovom formiru mišljenje o njoj loše. Pričom svojom. A dečko, što svi iznosi od ove Ane? Šta se? Ova Ana više nema više brz svoj salon, druže. To je da. Hvala. Nema, ništa. Znači, kad si imaš to čuo? Svako svoje odno. Svako je došao za svoje. Se čula s Maletićom? Mhm. Ljudi, to ja zvala. I ona, ti te pozivaju sve skupaj da to zastanu. A gdje mi fali televizija? Znala sam da će to da pita kad si rekla televizija. Ne fali ti nego si ti nešto rekao i onda meni kao da, kao tebe se kupuje neki luksuzni ono za dobar stan. Znači, dobro je ispalo se. Ne? Hvala Bogu. Ja. Što kaže Nataša, ne mogu sa sirotinjom. Šta je, ne znam. Sanja Gružni, tu je najveća, ali je legendarni Alicija Ma, ajde, klošar, kad si juče dizali je ona. Veruj mi. Ja i mlađom i nebog druga smo teli njoj da dignemo, da napravimo taj billboard koji je ona tražila. Ne, ona tu tako nešto pričala, neku priču i kaže ja bi volala na početku kao Mitrovice tamo da mi se stavi billboard, mlađi ja hteli nego krenuli izbori i nemaš gde. Nemam gde. Sanji Gruj sam htjela iznajmim billboard jer je pričala o tome, ona je meni boginja. A Deniz, što sam donela štikle, 20-tice, da bude još više. Ona će se oduševiti. Htjela ti kažem, sutra pravim probranje, cipo odobu, sutra... Vidi, i kobaje, domaće, sve. Ja bukvalno ništa ne jedem, ako mi verujete. Što? Nedeljom svi ovdje jedemo. Koliko god ne jedemo, ja, od kad sam ušla, pravim ručak za moje, ali moje prijatelje, varijante, moje. I onda jedemo tu samo. Gle, ja koliko sam smršao, ne mogu da su. Marko, susušio. Naglo, naglo. Tebe nema, ej, ti uzeni nidi ko čačka lica, da. Ja svaki dan... Jel još ori tamo, ono? Ja? 5 kila još. Nećeš, vidi, ako ti želiš mamu da vidiš zdravu i dobru, ne da ćeš da jedeš. Mina, ženi kući nije dobro zbog njega padanja. Toliko me nervira, ja se ljutim na nju, ja se svađam sa njom. Mene i danas ona iznervirala, ne želim više, toliko dovede me do nervnog sloga. Sa tim njenim tripovanjem, tim mozgom. Dala bre, nju nema pola na kameri. Dođe mi da je lupiš šamarču. Nema me pola na kameri. Njuš se, njoj kaže neko, ugojila si se, ona se istripuje, ona po dana ne jede.